Kanal Eksplozije vam prikazuje. Bora Santana od danas gradonačelnik Zadruge. Veliki šef poslao je pismo zadrugarima, a umjesto ovo nedeljnog vođe Jovane Tomić Matore pročitala ga je Ana Korać. Danas će vaš grad dobiti gradonačelnika. Boro, zvanično te proglašavamo za gradonačelnika, on je od danas bog i batina. Morat ćete da poštujete njegov autoritet i da ga veličate. Soba za rehabilitaciju bit će potpuno preuređena u Borine prostorije, dobija i mini bar, glasilo je pismo. Bora Santana je bio van sebe, a zadrugari su ovo nedeljni zadatak propratili ovacijama. Hvala mnogo velikom šefu, imat ćemo ozbiljne zadatke, motivacione govore, sve će da bude spontano, da pokažemo kako jedan grad može da funkcioniše, rekao je Bora. Na samom početku zadatka, Bora je zamolio Brendona da mu bude lična kafe kuvarica. Molim te, Brendone, da budeš moja lična kafe kuvarica, a moraš da budeš i Lady Brenda, rekao je Bora. Brendon se na početku nećkao, a onda je pristao na molbu gradonačelnika. Pored toga što je dobio ličnu kafe kuvaricu, rehabilitacija je potpuno preuređena za Borine potrebe. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.